Upravo tako, nalazimo se iza bazena, da kažemo na strani koja gleda na naš prelepi kej. Sportski centar je, eto kažem, za samo 7 dana uspeo da, kažem, i dođe na ovu ideju i da realizuje ovaj mini projekat. To je jedna plaža improvizovana, radovi su još uvek u toku, bit će do kraja dana gotovi i već od sutra moći će prvi naši posetioci, kojih je zadnjih dana u sve većem broju, da spasu od ove vrućine koja dolazi vrelih letnjih dana, upravo da nađu na ovoj plaži. Plaža je, ja mislim, kapaciteta koja može da zadovolji naše posetioce. Vidite da smo postavili ležaljke, naravno tu je sport kafe koji će, eto, pružiti svim našim posetiocima mogućnost, eto, da se osveže u ovim vrelim danima. I kažem, sa završetkom radova koja direkcija radi iza bazena, odnosno u ovom delu koji gleda prema stadionu, mi ćemo plažu proširiti, bit će dorađeni tuševi u toku naredne nedelje i iskoristio bi priliku da pozovem sve naše sugrađane da, eto, dođu, da znaju da ovde postoji plaža, moći će da se sunčaju, naravno, i da uživaju. Što se tiče cena karata, one će ostati na sadašnjem nivou, cenu karata nećemo menjati. Moram da kažemo da će, evo, subota i nedelja ulaz na zatvoreni bazen biti na onom glavnom ulazu i da će ljudi, eto, morati da prođu kroz zatvoreni bazen da bi izašli na plažu. Već od ponedeljka organizovat ćemo ulaz i sa kapije plaže, tako da će, eto, nadam se, ljudima biti lakše, eto, da dođu, da vide kako to izgleda. Biće uređeni ovde još neki parkinzi i ljudi će to moći da dođu sa te strane. Ono što bi želeli još da uradimo, a to je ovi letnji programi. Znate da u toku leta smo uvek radili neke letnje programe obogaćeni sportskim sadržajima. Za sada su u planu škola plivanja i škola vaterpola, naravno besplatna za svu onu decu koja, eto, za vreme letnjeg raspusta nemaju gde da odu. Neka dođu na zatvoreni bazen, naravno bit će im prijatno. Škola će biti svakog radnog dana od 11 do 12 časova, naravno besplatna, i eto, to je još jedan program sportskog centra. Još jednom bih da se zahvalim, eto, i gradu koji nam je omogućio i pomogao u realizaciji celog ovog projekta, i još jednom apelujem na građane da, eto, da dođu na zatvoreni bazen.